onoga auto tamo okrenio. A, već smo radili. Evo, priključio se i Aca sa nama. Pozdrav. Ono što bi ja dodao, znači evo vidite da grupa građana, inicijativa građana je uradila ono što se kaže, sve što je nama po zakonu na neki način dozvoljeno i zašto mi trebamo da se borimo. Mi smo se naknadno priključili u celoj ovoj priči, nismo ni znali za sve to, čak saznali smo prvi put kada je bilo vezano na onom protestu Krsa i izglas. Čekaj, snimio, izvinjaj za sekund, ne možeš i sa sad. Kada je donošen onaj sramni zakon vezano za vakcinaciju. Tako da, tada smo i snimili njihovu akciju za prikupljanje potpisa. Ali eto. Iskoristit ćemo dok pratimo inicijativu, da dokažemo, evo, vidite, kako se i na zelenoj površini, i u krugu, da je obeležen. Evo, skupštine bahato parkiraju na zelenoj površini, evo, vidite. Evo, vidite. Mi, kao i uvek, s materijalnim dokazima, ništa da. Bez toga. Ništa, ono što se kaže, evo, vidite. I tu je policija. Naravno, prate nas da im ne odnesemo Vučića slučajno. I to je to. Da im ne smenim. Iako bi trebali da radi svoj posao. Tako da pratimo. Treba da pozovu parking servis da vas sve neko. Da popune budžet tako, a ne narod da kažnjavaju stalno. Eto, grupa građana ide da preda na ulazu iz Kosovske ulice. Stižemo sve, evo, molili smo ljudima, pokažemo i to baš ono, do kraja. Vidite kako smo praćeni od grupe policije, inspektora, kao da smo teroristi. Eto. Spremljena je i Marica. Tako da ne bi nas čudilo da, ko da hoće da nas kapsi. Pogledajte šta je policija. Ajde, ovdje. Nećemo vam Vučića dirati, ne drugo. Kao da smo teroristi. Pogledajte. Ja ne znam, ako je ovo stvarno narodna skupština i ako je sve po zakonu, što toliko policija mora da čuva, Došli su kao grupa građana da predaju narodnu peticiju, eto. Poštuju mere, poštuju sve. Srđene, očigledno osjećaju opasnost svojim pristupom. Da. Za mene još nisam siguran. Pa ne znam, znači, ali nije prirodno da ovoliko policija. Aco, koji svoj utisi ti si malo prestigao? Pa ovo je strašno, znači tu je žandarmerija i brigada i ovi obični i inspektori civilno, svi su tu kao da ćemo ne znam šta sad uvijek. A ljudi donose papire da im predaju. I to, pošto je ovo Narodna skupština, evo vidite, Dom Narodne skupštine, službeni ulaz, znači... Čak je i za njih predstavlja i opasnost time što je narod po zakonu strašno. Evo, vidite. Koliko smatraju da su legitimni i ispravni, da mora policija da ih čuva. Strašno. Okej, dobro. Znači, principijel može samo jedan. Samo jedan može da iđe u danu skupštinu i zbog toga su svi ostali napolju, a profesor Gujić je to sad ovom za raz. Poštovani gledalci kanala FON 69, ovi danas su te često pitali gde je Srđan Žunić, kako je, gde su on i Aca, pa uz jedan pozdrav i izraz lica sve pokazuje. Biće prilike, razgovarat ćemo o tome, a ovo je samo malo
trenutak dok peglamo vreme da pokažemo i njih dvojicu. Pozdrav za gledaoce kanala From 69. Evo, pozdrav. Pozdrav za gledaoce kanala From 69, tu smo. Veliki pozdrav za sve gledaoce. Evo, gospodine, samo vas da pitamo, da li je prirodno da ovo Narodnu skupštinu čuva ovoliki broj pripadnika policije, jer smo mi kao teroristi došli ovde, ili u ime narodne inicijative, što nam je zakonom dozvoljeno, regulisano, predali samo narodnu volju i peticiju za smenu Aleksandra Vučića? E, sada moram još jedan malo da drugi detalj vam ispričam. U vezi Valjevske Gračanice, mi smo 5 godina pred vladom, ne dozvoljavaju nam uopšte da na toalet odemo. Čujte sada ovo. Znači, ona najnormalnija stvar što je na svetu, ne dozvoljavaju nam da uđemo. A policija nema nikakvih ograničenja u vezi toga. Znači, može svako da dolazi, može sve da radi, ali mi koji smo tu pred vladom, da nam slučajno jednu čašu vode neko donese ili da nam neko nešto uradi, ne dozvoljavamo. A policije ima, kada smo došli, bilo je 4 kamere, evo vam još jedan primer, bilo je 4 kamere pre 5 godina, sada ima 24 kamere na zgradi vlade, a ovde neću da vam kažem koliko je bilo onda, onda isto bilo 8 kamera, sada ima 88 kamera. Da, i znaju kamera. Nas, čujte, znaju nas ko smo, znaju kakvi smo, znam da se borimo za naš narod, i za gospoda radimo celo vreme, znači nismo barabe, čisti smo ko suze, jer nemamo što se toga tiče nikakvih velikih kriminalnih dela što ova banda ima ovde bezbožnička. I neće da nas slušaju, i osim vas nekolicine medija, niko ne sme da nas snimi. A vidi na svaki dan, ja govorim sada za Beograd, između 80 i 100 hiljada ljudi, i tu ima samo njih 5 do 6 policije koje nas prati. Sve sam vam rekao. Ovo je zbog njihovih zlodela, šta su nam učinili. E, zato moraju da se čuvaju. Bravo. A nas čuvaju sveti anđeli, nebeska vojska i gospod. Svaka čast. I Bogorodica. E, to je ta razlika. Sramota, a zamislite vi koliko to para košta. A zamislite samo jedna garderoba jednog policajta koliko košta. A da li ja mogu da vaći staje sa dekom? Evo, Aca, ako ima nešto da doda vezano za ovo, sad kada smo došli iza skupštine i ovo, šta, ovaj epilog ovako, sa policijom. Evo, da vam prosto, evo, sad se sve ide. Obična policija. To je ovi najobični uniformi što ih zovu cipelići, narodno rečeno. E, u civilu policija, obezbeđenje skupštine, 3. grana. Žandarmerija, 4. grana, i ovi su brigada, ovi u džipovima. 5 grana policije je ovde. Mi svi plaćamo tu te ljude, da se ne izražava. Mi svi plaćamo te ljude iz budžeta za zaštitu. Koga oni ovde štite? Šta bi neko bilo ko uradio? Samo da mi objasni. Šta bi bilo ko uradio? Donao bi neku peticiju, eventualno bi gađao jajima ova vrata. To je maksimuma što bi neko uradio, pogotovo u toku dana. Da. Ali sama činjenje Narodna skupština, a narodu nije dozvoljeno da uđe unutra. Eto, ako imaš to, na to nešto da dodaš, da kažeš. I najveća sramota, onaj restoran i one cene u restoranu, kao Dačić će povećati. Ljudi, nije sporno, oni su neki poslanici, kakvi god da su predstavnici naroda, nelegalni, legalni. Bolje dajte to besplatno nego da se sprdate sa nama. Gde mi možemo popijemo espresso kafu za 12 ili 17 dinara? Nigde. Gde možemo popijemo Coca-Cola za 15 dinara? Nigde. A oni to unutra mogu, znači to je sprdnja, bolje dajte lepo besplatno, to nije poniženje, a ovako ponižavate sve nas i pravite nas totalno neinteligentnim bićima. Mi gde god odemo, najjeftinije espresso 130 dinara, čak daleko od centra, ne u centru. Još to su cene sa PDV-om. PDV-om. Da, PDV-om. Coca-Cola je 150 dinara najjeftinije, mislim. Ono, a ovi što ih štite, oni njih treba bude sramata za ceo život. Jer su oni topovsko meso, ali dobro, kad ukapiraju, bit će kasno. Ovo, stvarno mi iskreno nije jasno zašto se ova institucija dalje zove narodna, kad narodu nije dozvoljeno da uđe, da preda peticiju. 4 vakcine, a danas treba dete do 18. godine da dobije 28 vakcina. 28 vakcina do 18. godine. Pa sve zbog Marf, sve zbog mafijaša. Farmakomafija. Da se ponovimo, molim vas, ne zaboravite, ovo je isto jako bitno. 5 loža vodi ovaj svet. 5 loža.
finansijska mafijaška loža, medijska mafijaška loža, novinari, farma i hemijska loža, i novinari, oružarna loža i energetska loža mafija. To je sramota. Ovo su marionete svi ostali. I oni moraju da izvršavaju to što im oni kažu. To je čista istina. I ne zaboravite, oni koji su razapeli Isusa Hrista, znači Juda koji je izdao Isusa Hrista za 30 srebrenjaka, e taj nikada državu i zemlju neće imati, kažu Sveti Oci, pišu u Svetom pismu. E tako da znate da nisu džabe bili proterani sa svih krajeva sveta, razumete zbog čega? Zato što se i dan danas ne zaboravite, već 8 meseci svaki dan dnevno 2 milijarde eura u Frankfurtu i 2 milijarde dolara u Njujorku štampa da bi ove korumpirane vlade sveta dobile to što trebaju da kažu i da rade. Za svaku dijagnozu koji je upogojio se u Gospodu, ja se mora da dobije džavolje pare 4000 dolara. Samo da ima, profesor izašao. Aha, evo profesor. Ja se zvijam. Priđite. Naravno nije bilo nikakvih problema u pisanicu Narodne skupštine, to je jedan mnogo... Jel možete samo masku da skinete, molimo vas? Znači, iz poštovanja masku da skinete. Zakonit postupak. Administrativan, učinili su mi da su napisali da je podnijeto tri primjerka. Tako da, sad idemo dalje, idemo u Ustavni sud, da ponesemo Ustavnom sudu. To je to. Da. Ja se izvinjam, prošle godine, samo da ne molite, ovo mi vam prošle godine, jedan je tako, nema više mama, tata, ne brojite jedan, ništa ljudi, to je to, baterija nam je pri kraju, oni će ovo isto raditi u Ustavnom sudu. Što se nas tiče, mi smo došli ispred Ujedinjenog naroda Srbije da ispoštujemo ovo, da vam profesor objasni, iako mi to sve znamo, mi nismo baš za tu institucionalnu borbu, zato što znamo da od te priče nema ništa, ali evo, ovo je primer i dokaz, živi primjer da jednostavno ljudi kada se bore u skladu sa zakonom i u skladu sa ustavom, ono što nam je dozvoljeno kao narod, da jednostavno neće ova bagrad vlasti imati razumevanje za sve to. I da pokušavaju da zaplaše, eto, ljudi su stari i nas dvojice smo jedini mlađi tu bili. Ništa, da ne bi stvarali više ovde tenziju, gužvu ili bilo šta. Toliko ispred platoa. Što su mnogo uplašeni. I ispred platoa Narodne skupštine. Eto, budite im pozdravljeni, pa eto, vidjet ćemo da li ćemo danas u popodnevnim satima raditi live neki, sa nekom temom ili nekim gostom, tako da nama nije interes da samo mi snimamo, nego da snimamo sve ove stvari. Zamolio bih sve da pogledate onaj live pre ovog, ono sa onim bahatim parkiranjem, gde je direktan dokaz da se radi o poslaniku Srpske napredne stranke, da smo zvali policiju na lice mesta, da smo ukazivali na prekršaj i da jednostavno nije bilo postupanja, tako da taj snimak će na neki način biti dokazana istorija kako narodni poslanik koji je prezenter, predstavnik, ono što se kaže zakonodavnog tela koji donosi zakon, jednostavno to mu dozvoljava da on isti sam ne sprovodi i da niko ne sme nikog da dira ko je na listi Aleksandra Vučića, tako da je to dokaz da su oni stvorili despotiju u državi, a na nama je da se ujedinimo i da delujemo protiv toga. Eto, toliko. Evo Jaca, ono naše standardno. Sloga biće poraz vragu, do sledećeg gledanja. Sve najbolje.